Jao, kakvu ekskluzivu ljudi imam. Prvi put nakon 10-12 godina u jednoj emisiji da daje intervju Olja Crnogorac, pa dobro ti meni došla. Hvala Nemanja na pozivu. Ja moram da ti kažem da sam oduševljena. Gledala sam tvoje emisije i ujedno privatno o tebi čula sve najbolje od ljudi koji su bliski i tebi i meni i mogu da kažem da je moje zadovoljstvo što sam danas pored tebe. Hvala ti na obostrano zadovoljstvo. Imamo i specijalnog gosta u Gosta, emisiji, da. To Mićko. ne može on da ne bude naslonjen. Mora on da ima body contact. Ali je mnogo sladak i miran i divan. Olja, jel ti nedostajala televizija? Hajde mi to reci. Šta je bio okidač da se ti povučeš, da daš otkaz na televiziji? Šta je bio Pa okidač? jednostavno, evo, ja i ti smo sada pričali dok si ti pio kaficu i dok smo se malo pripremali i mislim da sam možda radila i na pogrešnim televizijama i nekako sam imala te pogrešne formate i ja se više nisam pronalazila u tome da pitam pevačicu da li je istina da su ju gurnuli u grudi 200 eura ili ne znam, da prolazim sa asistentom svako moguće pitanje, da mi se pitanja brišu pred emisiju jer je ona prijatelj kuće, jer je ona prijatelj sistema i tako dalje. I onda sam malo prezupčila u svemu tome i rešila da jednostavno ja ne moram biti tu, to nije za glavu i ne moram pošto poto da se slikam. A ovako uveče kad legneš, jel ti nekad malo nedostaje, jel praviš možda negde u glavi plan, kad bi se jednog dana vratila, volela bih takvu i takvu Pa na emisiju? primer gledam ja često Rai Uno i Mediaset i kad vidim one voditeljke i kad vidim ona pompezna studija, tu pomislim, Bože, zašto ovo nema kod nas? Zašto ovaj format naši ljudi ne gledaju, nego sve nešto, da ne kažem šta, neću. Tada mi nedostaje, ali nedostaje mi neka dobra priča, dobar reditelj, dobra scenografija i jednostavno nešto da ja mogu da pokažem da nisam samo lepo lice, već da imam mnogo toga da dam drugog. Sad kad bi ti se ponudilo nešto tako što ti želiš, da li bi pristala? Ili bi možda Bi, bi. bi? Moja omiljena emisija je Scherzi aparte, italijanska skrivena kamera, kad oni zezaju one poznate i u ogromnom studiju oni to prepričavaju, dovode poznate da to prepričavaju i bukvalno bi ja sudelovala u tim svim šalama i to bi možda i radila za džabe. Vidiš, nikad se ne zna. Vidi, Da. nikad se ne zna. Nekako sam preskočio to prvo pitanje, ajde, napravili smo i uvod, ali osnovno nekako emisije Chit Chat, da pitam sagovornika, pa evo i pitaću i tebe, ko je Olja Crnogorac kada se ugase kamere? Šta bi ti rekla o sebi? Kako bi se predstavila nekom ko možda nije čuo, možda ima i takvih da nisu čuli za tebe? Ko si ti? Olja Crnogorac je bivša javna ličnost koja je greškom upala u medijski svet i zlobom nekih poganih ljudi je pogrešno predstavljena. Olja Crnogorac je najjednostavnija žena na planeti koja je uvek spremna da sasluša, da pomogne, da da savet i koja ukoliko ne može da vam pomogne će vam uvek skuvati dobar ručak. Voliš da kuvaš, to znam, Obožavam, ali to ćemo obožavam. malo kasnije o tome da pričamo. Zašto su ljudi imali predrasude o tebi? Hajde reci, koji je to razlog Pa imali bio? su predrasude iz čistog, jednostavnog razloga što par ljudi iz tih medijskih kuća mene nisu voleli. Ja jednostavno nisam bila tip osobe koji će da kafeniše, koji će da voda na ručkove, koji će da voda na putovanja. Ja sam bila posebna država za sebe. Jednostavno nisam bila deo tih njihovih, ne mogu reći ali bukvalno lobija. I ja jednostavno nisam htela da se dodvoravam ili bilo šta da radim od toga da bi ti sutra o meni pisao lepo. I jednostavno od toga je Buntovnik krenulo, si vidi ova bila. budala, neće da odgovori šta misli ko je ona, ajde da joj napakostimo, ajde da napišemo loše. I znate ono, jedna laž se nastavlja na drugu, na treću, na petu, na šestu i onda ti dobiješ neku sliku gde ljudi kada sednu sa mnom, oni kažu, jao, mi smo za tebe mislili da si ovakva, da si onakva, da ovo, da ono. Ako ljudi malo zađu u moj život, vide da moj život je ne jednostavan, nego moj život je dosadniji i gluplji od bilo kog života koji postoji na planeti. Ali jednostavno, ja sam takva, ja sam individualac, ja nisam deo stada, niti ću ikada da budem i Si to je buntovnica uvek bila. oduvek. I to je oduvek bila moja karakteristika, buntovnica i u porodici i u Bože, šta radi ovaj pas?
Pas me obožava. Bože gospode. Tako da možemo malo da ga povedemo sa nama na televiziju pa ćemo ga vratiti par može, dana. Može, može. Pošto Olja je poznata po tome da i kad nađe kuće na ulici ili vidi, ona skuplja sve, ali sve tako? Skuplja, sve skuplja, sve, ali Mička ne da. Mička ne daš, ne Mičko da, je maza. Mičko, pogledaj ovo, kako da ga ne voliš? Kako si se borila sa tim stvarima i tim pričama koje su kružile o tebi? Pa jednostavno sam se povukla. Ja ne smatram da sam ja kontejner, niti sam septička jama, niti možeš sad ako si ustao na levu nogu i ako ti se nisam javila na poziv da dam komentar na tvoju priču, da imaš prava da pišeš o meni nešto loše. A druga stvar, kako se borim, su glupo zvuči, ali tužbe. Pa sada ti kao novinar, ako imaš već 15 tužbi, a radiš u novinama, onda pretpostavljam da ćeš imati problem sa urednikom. U ovoj zemlji jednostavno ne možeš da se boriš. Ako nisi onako kako je napisano, ti automatski si neprijatelj. A ne mora da znači da si neprijatelj, nego jednostavno nismo svi rođeni isti, je li tako? Tačno. Imala si jednu zanimljivu stvar koju si na TikToku, na mreži na kojoj inače često snimaš i kačiš vide iz svog privatnog života, ali o tome ćemo pričati posle. Rekla si da se ne slažeš sa onom pametniji popušta, već ako te napadnu da iskoristiš i ti svoje oružje i da im ne ćutiš napravo. Tako je, tako je. Ja, na primjer, neke svoje neprijatelje čekam evo već godinama. Ja nemam uopšte ono kao zaboravi, to je zbog zdravlja ovo. Ono, ja sam sve zaboravljala i sve sam taložila. Tako da, dragi gledaoci, sada, kada vas neko napadne iz svog mogućeg oružja, iz svih para iz novčanika ga napadnite kako znate i umete, da se ne nada. Onako, samo mu se prikradajte i onda lupite. Tako da predlažem svim ljudima da dosta je više potlačavanja i toga da budemo mi ti koji praštamo, praštanja više nema. Nema. Pa tako je možda i bolje. Da. Bolje je zdravstveno. Tačno. Bolje je zdravstveno i ti se osjećaš bolje kao čovek. Nisi alga i nisi splačina. Jer mora da imaš neki svoj integritet. Šta bi bilo da svi dozvolimo sve? Gde bi mi otišli kao nacija? Tačno. Pa je li tako? U pravu si. Znaš, ono kao zarad, ne znam, moj prilog košta 30.000 dinara, ovo je 40.000 dinara, zarad toga ja ću da dozvolim sve. Neću da dozvolim sve. Dozvoliš i ne treba, dobro si to rekla. Ajmo ovako, nekako na tvoje početke. Završila si školu kao Vukovac. Da. Ima tu jedna zanimljiva priča, uporedo si išla i u muzičku školu. Svirala si harmoniku da bi ispunila tati želju. Jel' tako? Tata je mene obučavao da ja sviram harmoniku da bi bila prateći vokal za Slavu. Naša Slava je Đurđevdan. I tu je bilo mnogo gostiju, uglavnom žuti crni sok, praseće, sarma, supa, sve po redu. Aha. I na kraju uz bajaderu idemo ja i Ćale. Uglavnom su bile pesme Idi dok si mlad, gde to kažu ima lepih seka, Ti si mi u krvi i još jedna slavonska je bila. Znači to nam je bio neki početak repertoara i ja, na primjer, krenem i on me prati sa malom harmonikicom. Aha, aha. Da. A je se desi danas da nekad na tim okupljanje te naterate? Ne želim o tome. Da zasvirate. Ne. Natera on mene, ali sam ja onda uzela časove klavira, ovo što vidite za mene dobro. Je klavir. I naučila par pesmica da sviram, baš zbog toga da bi ljudi prestali da me teraju da sviram harmoniku. Video sam Zdravko Čolić, ali ne, nisam... Ti si mi u krvi, da. Ti si u krvi, da. Znači, sljedeći Đurđevdan... To nam je porodično omiljeno. Aha, ti si mi u krvi, znači za sljedeći Đurđevdan, ti si mi u krvi, ali sa klavira. Tako je. Divno. Tako je. E, da mi reci, je li se nekad desilo da te okite na tim slabama da bacete? Ma ko je tad pitio? Tad niko dinara nije imao, tad bila inflacija. Ono, kad dođeš na slavu novčanica od 500 miliona, kad završi slava novčanica, već izađe od 500 milijardi. Tako nema da, od nje ništa. Od toga nema ništa, da. Evo, kolika si buntovnica bila? Znam priču da si sa 19 godina prvi put izašla, jer si živjela u Dobanovci, izašla si u grad, pričala si kako te Ćale pratio, kad jeste. Izađeš u klubove, pa onda kucneš mu na prozor i sprepadaš ga. E, onda ste iskoristili priliku kad je bio na moru da se ti preseliš kod babe. Jeste. Ja sam se preselila, imali smo neki stančić na Novom Beogradu i ja sam malte ne pobegla, ali je to bila jedna Auschwitz kontrola. Tu nisi mogu izaći, nisi mogu ništa i onda kad ja njemu kažem, ja sam na primjer tu, on, a šta radiš tu, a šta radiš, to baš sediš sa Perom i Ivanom. I onda dete mahinalno krene da laže, nikada nemojte propitivati tako strogo svoju decu jer može da se desi da vas lažu kao ja mog oca, pa iz laži proistekne nešto drugo, pa ne pričate godinama, ali to je već neka duga zaboravljena priča.
Tako da i on je shvatio otprilike svoju grešku, nije mi se postavio kao prijatelj, nego se postavio malo drugačije. To je onaj tihi rat o kome si pričao, da, koji je trajao. Da. To sam, to mi je onako malo ušlo, znaš, u glavu. I i tu negde ti se seliš kod babe, fakultet i počinješ da radiš. Kako je došlo do toga da počneš da radiš na televiziji? Znam da si radila kao promoterka, jel da, ako se ne varam? Tako je. Ja sam studirala Megatrend i bila sam viša poslovna škola. I taj fakultet su moji plaćali, znači, iz njihovog budžeta. I kada je došla treća godina, tada je još bila viša škola dve i fakultet je bio četiri. I moji više nisu imali novca da mi plate i fakultet. I onda je od urednice tadašnje Metropolis televizije, ne znam da li danas postoji, došla je ponuda da ja radim na televiziji, a da oni meni za uzvrat, znači, bude mi plaćena godina, to jest imam stipendiju i dobijem neke pare od kojih sam ja mogla vrlo lepo da živim. To je tada bilo 60.000 dinara, što je bilo jako puno. Mislim, i za sadašnje uslove kao, ma za sadašnje uslove ništa, da se ne lažemo. Ali tada je to bilo i haj. I onda sam ja, dakle, uporedo i studirala i išla busom, nisam imala kola, sećam se da su predavanja bila u domu sindikata. Išla busom tamo svaki dan, išla busom do televizije, onda smo kamerom išli, kružili. Emisija mi se zvala All Inclusive, kao sve uključeno. Aha. Da. I kako najave iz studija i onda moji prilozi. Ja, to bio neki tvoj san možda, kad si bila, ono, znaš, kao svi smo deca i svi imamo neke snove da postanemo. Mamin san je bio da budem manekenka i tad sam bila na Elite Model Looku 99. Bila sam u finalu, a moj san je bio da budem voditeljka. Da budeš voditeljka? Da. Tako da, ja sam obistinila svoj san, a moji roditelji su to, ono, vrlo lako podneli jer su znali da ću jednostavno biti srećna. I radila si stvarno sjajne intervjue sa mnogim pevačkim zvezdama. Da, i uvek je to bilo malo zezanje. Uvek je to isto sve naginjalo kao danas. Uvek sam se trudila da ne bude to baš onako suvo i stereotipno, je kao šta ste radili i kako ocenjujete situaciju, nego da ipak malo bude humora. Tačno. Pa i humor je nekako sastavni deo tvog života, ali mogu reći i sarkazam slobodno. Evo, kad pogledamo, rekla si mi nešto što mi je bilo zanimljivo prije nego što smo uključili kamere. Sad kad me sretnu na ulici, svi su oduševljeni. I zaista jeste tako. Nekako si kroz taj TikTok i te videe koje kačiš dala onu pravu sebe i stvarno su te upoznali zapravo ko je zapravo Olja Crnogorac u opuštenom izdanju i kad otpušava WC šolju i kad je kod lekara i kad je na putovanju i kad psuje cene. Da, da, da. Pa ja sam to počela da snimam zbog sebe. Jer, na primjer, ja sam voljela da imam neki smešan video svoj i da ga tako pokažem kada sam sa društvom, je kao vidi ovo što je dobro i onda se mi zajedno smijemo. Ja sam to objavljivala ne sluteći da to možda može da postane viralno. I onda stvarno kada su videi prelazili po 100, 200, 500 hiljada, ja sam onda shvatila da mene ipak stvarno neko gleda. I ne da me gleda, nego u restoranu mi ljudi prilaze, na ulici, u pet šopu, znači ne postoji mesto. Ali si jako i stroga nekad prema sebi u tim videima? Pa ja sam stroga prema sebi i u životu. Jel da? Zbog čega? Da, zato što ja imam vojničku disciplinu i ja ne volim lenje ljude i ne volim ljude koji slabo kapiraju, ali počela sam da radim na tome, da shvatim da smo svi malo drugačiji, da ne možemo baš svi isto. To me jako izluđivalo, imala sam ogromnih problema sa ljudima zbog toga. Jel da? Jel te umaralo neka to? Što kaže ta vojnička disciplina? Ma, izluđivalo me. Mislim, moja vojnička disciplina nije ništa. Ja i dan danas ustajem u 6:30, odlazim u teretanu, šetam njih, idem na posao, vraćam se, banke, krediti, hiljadu čuda. Tako da meni otprilike ništa nije teško. Teško, ja spakujem u jedan dan što bi normalan čovjek možda spakovao u pet. Je li još neki planer po kojim radiš ili ne? Ne, u glavi imam kao tik-tak, ono, znači, tamo mora da budem u 2. Ja u 13:59 sam ispred. Znači, ja sam totalno onaj control freak što se tiče vremena. Baš sam juče imala neko snimanje i kaže me čovjek, rekli smo u 18:45, ti si tu u 18:44. Volim ljude koji su tačni. I da je sve na vreme, kao što si i ti na vreme. I što kažeš, brza si, evo za 10 minuta se spremila za emisiju. Došla si, inače se nalazimo za sve one koji nisu znali, u Oljinoj vili. Da, na obroncima Fruške gore, što je jako daleko od Beograda, jedno sat i po. Je li ovo tvoja aza, Mira?
Je li ovo sve ono što si želala? Jeste, sve ovo što sam želala. Još samo da mi nestane mobilni telefon i to će biti sve od mog života što sam ja želala. Jeste, desi da ugasiš telefona? Desi, evo sad ću prvi put otići na neko putovanje sa mojim roditeljima i ugasit ću mobilni telefon jer smatram da ne mogu više. Silne poruke i što poslovne, što iz banke, što od knjigovođe, što od TikToka, što od Instagrama, što od poštovani, da li ste zainteresovani za saradnju. Znaš ono. Sve te umara. Malo sam pregorela. Dobro, ali evo i to je neka, i ovaj prostor odiše lepom energijom, to sam ti rekao. Trudila si se svaki detalj da uklopiš. Koliko je proces izgradnje doma, slobodno se može nazvati dom, koliko je trajao, je li ti bilo naporno, ili si uživalo bukvalno u svakom ovom detalju sad kad ga pogledaš? Da. Da, srećna. Tačno mogu da ti kažem, recimo, eno ono tamo gde je kupljeno, koliko košta i koji dan tačno sam ga donela u kuću. Da. Znači, toliko ljubavi si uložila u ovaj prostor. Zato što ovo je, ne znam, ovo je sve što sam ja ikada želela, a verovali ili ne, ja ne znam kako, ali sam dobila ponudu da sređujem jedan stan sledeće godine u julu i odrešene su mi ruke, naravno imam neki budžet, odrešene su mi ruke koji god želim stil. I to je bilo nakon videa o mojoj kući. E, je li to obradovalo to? Jeste. Ja bi to, glupo je sad reći zbog ovih ljudi, ali ja bi to radila za džabe. Nećeš za džabe. Ideje nisu za džabe. Da, ali meni je to, ne znam, ja sam na hiljadu mesta ovo kupovala. Mnoge stvari ovde što vidite su polovne stvari koje sam uzimala preko oglasa i ukoliko te stvari nisu bile lepe, ja sam slala kod jednog momka koji ih je restaurirao, farbao, onako picnuo i tako da mnoge stvari nemaju cenu za koju neki misle na TikToku, ja, ovo je preskupo, ja kad bi im rekla da sam to platila 30 eura. Ne bi verovali, da. E, ali ima nešto zanimljivo, ovo ćemo ekskluzivno da otkrijemo, nešto što nije retkost da se vidi na našim prostorima. Tebi je sinula jedna ideja da se ovaj ovako lep prostor iskoristi, ova topla domaćinska atmosfera. Mene je dosta ljudi zvalo i pitalo od okolnih hotela i njihovih menadžera, a ponajviše sada od Rusa koji su preplavili Srbiju, da li bi iznajmila kuću na dan, na noć u stvari. Međutim, pošto žurka useljenja je prošla kako je prošla, ovde se razvalilo pola stvari, zapušena WC šolja, kopali smo celo kupatilo, to su bili prijatelji. Šta bi uradili neznanci i neprijatelji? To se pitam. Tako da sam došla na fenomenalnu ideju. Imam jednog odličnog šefa kuhinje, uz pomoć koga ću... Ja sam osmislila ceo taj enterijer boho, a on će napraviti šest pravih, ono, balkanska kuhinja, ali fusion, kao. Spojena i balkanska kuhinja i, ne znam, italijanska i grčka. Uparit ćemo 6-7 vina i moći ćete, dragi ljudi, da dođete ovde tokom vikenda, da se družimo, da ručate i da uživate na obroncima Fruške gore. I naravno, bit ću tu ja da vam poželim dobrodošlicu i... Ali o tome ćeš obavestiti, pretpostavljam. Obavestit ću, da, ja sam sve kupila, video si dole u podrumu, sve je spremno, za rad spremni. Vredna si, vredna si. Osim, ajde sad kažem kuće, uređenje i sad tog novog biznisa koji pokrećeš, tu su bile i Montenegrin Only haljine koje su i dalje aktuelne, ali nešto još si nadogradila, ubacila, to je šta? Rentakar. Rentakar, iznajmljivanje luksuznih. Pošto moj brat je zaluđenik za kola i otac, mi smo 20 godina unazad uvozili stare automobile iz Holandije, sređivali ih i prodavali. I onda smo imali ozbiljan autoplac od nekih 30-40 automobila i onda smo faktički rešili da malo dignemo na viši nivo. Uzeli smo premium automobile, to je luks automobile i mogu vam reći da nisam ni slutila da će to da bude ovako dobro. Da voliš automobile? Da, da. Jesi strastveni vozač? Volim. Jesi svaki od njih probala da voziš? Jesam, ali nisam ono zaluđenik i nisam sad ja nešto da gazim po autoputu. Ipak poštujem znakove, ipak su i životinje sa mnom u kolima, nekad vozim i babu, nekad vozim i moje i ne mogu da slušam to ono. Čak i kad sam sama čuje mamin glas, uspori, nigde ne žuriš, uspori, nigde ne žuriš, stići ćeš. Baš ono. Kao i svaka majka. Da, imam traume. E, ajde reci mi sad, tu su i haljine, moda, nekako moda kroz ceo tvoj, ajde, život se proteže. Šta ti je draže da radiš, a šta veći novac donosi?
automobili. Traži mi je da radim haljine i rešila sam da promenim malo strukturu posla i iznajmljivaću haljine, tako da nećete morati da jednu skupu haljinu da izdvojite par stotina eura, već par desetina eura da iznajmite na dan, odnesete na hemijsko čišćenje, vratite mi je da bi neko drugi mogao da je ima. To je jedan jako stresan posao, naročito periodi za maturu, kad dođe baba, mama, komšinica, strina, otac. I onda svako svoje. Ne valja ovo, nije to ta boja, to je druga boja na Instagramu. Vidi, ovde je otišlo ovo, a kako će to njoj da stoji, ona nema grudi. Aha, može nešto da istakne zadnjicu. I tako, znači, ti ne možeš da veruješ, to je jedna mašina za mlevenje mesa. Te meni za jednu haljinu. Znaš, a svi oni insistiraju da ti budeš tu jer ti kao predstavljaš te haljine, ti radiš te haljine. Ne može meni Milica da proda haljine jer opet to nije to. Tačno. I to je nekako nešto što ja više volim, a ono što je bolji materijalni deo je ipak rentakar. Rentakar, jel da, i ljubav. Da. Nekako smo prešli s jedne druge temu, a imamo toliko... Sve smo prošli, ali imam toliko toga da... Ja sad mogu da idem. Ne možeš, ne. Dotakli smo se TikToka. Svaki dan objavljuješ delovi svog privatnog života. Jako si stroga, to si sama rekla prema sebi. Koliko tim ljudima koji gledaju taj video je dovoljno, ima i onih koji su možda brzopleti, pa odreaguju odmah na prvu šta sad pričaš, to koliko mi treba vremena da skapiraju šta si ti zapravo htjela reći? Jel ti se dešava i to? Mislim da takvi ljudi nikad ne skapiraju. A ti ako si ograničen, za tebe ne postoji druga šansa. Mislim, to je makar neko moje viđenje, jer sam to prošla, ono, mislim, imaš i ti mreže. Nikad neće onaj koji ti je prvi put napisao loš komentar da ti drugi put napiše dobar. On jednostavno tebe ne voli iz nekog razloga. Ali se više ti ne opterećuješ. I ja sam ono pokušala par puta, ja sam htela da napravim eksperiment tipa ajde da uđem u prepirku i da vidimo da li možemo malo da nađemo. Ne moramo da dođemo do toga da ti me ne voliš, nego bukvalno da nađemo zajednički jezik. Tačno. Da ti prekineš da vređaš. I onda je to išlo sve dalje i dalje i onda sam ja bila sve gore i gore i rekao, ma šta tebi ovo treba? I sam blokiram. Jel čitaš komentare? Jel te zanimaju komentari? Čitam. I pozitivni su, mogu ti reći. Evo ja sam... Čitam, da, veliki broj komentara je pozitivan, što... Što je super. Što me ono iznenađuje, a dosta ima... Možda jedno 20-30% ima negativnih. I pretpostavljam da su to isti ljudi koji se vrte i garant sede i kao... Da, ali kad malo pređu liniju, ja ih blokiram. Jako si duhovita i tražiš od njih da budu duhoviti. Često poklanjaš neke komade iz svog garderobera, ali jedini uslov je da ti napišu... Nešto smešno. Nešto smešno i duhovito i da nekako... Super ti je to. Da, jer mislim ono, taguj tri drugarice i neka cica me zaprati i još četiri, meni je to van svake pameti, znaš ono. Ja ne živim za njihov like, ne živim za njihov follow, mene boli, može i troje ljudi da me prati. Ali napiši mi nešto, pokaži mi onu drugu stranu sebe koju nemaš prilike da pokažeš na poslu, pred mužem, dok pereš sudove, dok vodiš dete u školu. Pokaži mi nešto drugo. To sam samo želala i stvarno je... Ne bi verovao kakvi su ljudi. Ja stvarno ono kako zrači. Koliko imaju smisla za humor, koliko su, znaš ono. Ja stvarno kako zračiš, tako i privlačiš. Pre neko večer si okačila na Instagram jedan post kako zračiš, tako privlačiš, što želiš, što privlačiš. Da, kako misliš, što ti dolazi, da. Jel tako? Jel i kod tebe tako bilo? Jeste. Kada ucrnim mnogo, kada sam sama sa sobom loše, znači ne možeš da veruješ. Ja to nisam verovala. Ali bukvalno kada krene da mi radi u stomaku i kada krenem sva ono da budem nekako na tri ćoška, ne znam gde sam, e tako krene da se dešava. Nisi platila ovaj račun, hoće da tuže, sa Kevom se posvađam, na semaforu se isvađam, sa bratom se posvađam, navučem haljinu, pukne rajfešu, šta sad obuće. Znaš ono, sve krene kao da jedno vuče drugo. Ne mogu da ti objasnim te stvari. Ja to nisam verovala, niti sam ja... Ja verujem u Boga, ali nisam sada da idem svake nedelje u crkvu i tako dalje. Ali zaista nešto postoji. I kako se ponašaš prema drugim ljudima, tako ti se vraća. Tačno. Znaš, ja možda neke stvari u životu nisam zaslužila. Možda neke stvari u životu sam previše dala. I možda sam ja to i zaboravila. Ali se meni vratilo na najneverovatnije načine gde sam ja rekla kako sad ovo, ljudi, kako sad ovo. Tako da, bukvalno, moja poruka i tebi i svima, budite dobri,
i širite dobrotu i nemojte nikome činiti loše ko ništa loše prema vama nije uradio, sem onog prvog dela priča ako vas napadnu, krenite artiljerijom na njega, ali iskreno postoji ta rečenica dobro se dobrim vraća. I tačno. Zanima me, da li je bilo grešaka u životu? Bilo ih je, siguran sam, ali one koje su te opametile. Ima jedna čuvena rečenica koju si rekla i mnogo mi se dopala, uvek daš one pare koje si spreman da zaboraviš. Bilo je ljudi koji su... Znači, na pozemljivanju smo. Nastavi. Na pozemljivanju smo. Ovaj, bilo je ljudi koji su tvoju dobrotu koristili tako što ti traže novac, pa nikad ne vrate. Je li bilo ti grešaka u životu? Jesu te one opametili? Kao i kod tebe, je li bilo kod tebe? Bilo je. Pa, ko, aj bacimo na papir da vidimo ko ima više. Bolje da ne bacam. Bilo je naravno, ali ja sam te ljude volela, volim ih i danas i jako mi je žao što su dve, tri zelene stale na put našem prijateljstvu. Ali znaš ono, ja sam uvek rada i spremna da pozajmim i dam novac kad nemaš za struju, kad nemaš da jedeš, kad nemaš, ne znam, kada ti stvarno treba, ali nisam spremna da pozajmljam novac da ti ideš da kupuješ markirane pantalone ili markirane majice, znaš, ipak postoje neki prioriteti u životu. Barem kod mene. Jesu ja. Te pametile te greške? Jesu. Jesi lupala glavom o zid? Jesu, jesu. Mnogo sam volela ljude, znaš, mnogo sam ta prijateljstva nekako stavljala ispred i veze i roditelja i bila sam u stanju i sa mojima da se posvađam zbog druga, drugarica i tako dalje, ali ja sam onda shvatila da sam ja samo tu neko sredstvo kada nema gde da se ide ili sredstvo ono kad se nema ništa u novčaniku. Mislim, takve sam ljude imala ranije. Ali to mi je bila, to mi je bila neka životna lekcija. Danas ih ima jako malo i danas moram ti priznati da su svi fenomenalni ljudi, ispunjeni ljudi, ljudi sa kojima mogu da progovorim koju reč. Danas je jako teško naći sagovornika. Danas, šta god da ono, sedneš sa nekim i kreneš da pričaš, on će pričati o sebi 45 minuta, niko te neće pitati ni kako si, ni ništa. Ljudi su samoživi, egocentrični, egoistični, narcisoidni. Sve najgore mislimo o ljudima. I tako da, veruj mi da mogu i da imam neke zakopane pare koje mogu da vadim onako svaki dan, otišla bi i ne bi niko znao gde sam. Majke mi, toliko mi je, ne znam, sve mi je postalo već viđeno, sve, celokupna ova jurnjava za novcem, celokupne mreže koje te večito teraju da, iako nemaš pare, dižeš kredit da ideš na more, da kupuješ tašne, da budeš ista kao mica.cm.only, znaš, mislim, karikiram, ne postoji ovaj profil za ove, za ove malo lepše gledaoce. Tako da upali smo u neki sistem gde nam je nametnuto da budemo lepi, da budemo mladi, da budemo bogati, da niko ništa ne radi, da se svi u tržnom centru galerija slikamo, ispijamo kafe, jedemo ribu i suši, da uveče igramo u dva poznata restorana i kluba, a za drugo ko te pita. To je ona priča prazne priče, prazne priče, toliko prazne priče. I prazne flaše, kao što si rekla, dešavalo se. I najsrećnija sam ovde kada sam ono sama i kada ne moram da odgovaram na poziv i da se javljam na telefon. A još bi bila srećnija da je ova kuća negde gde ne može niko da dođe, ni zimi, ni leti kroz šiblje, kroz grmlje, ono druga dimenzija. Najsrećnija bi bila. Pa i mi smo teško došli u ovu kuću, jedna smo te našli. Pa zato sam vas i zvala ovde. Da teško dođete i da odustanete. Ali ne, nema odustajanja. Rekla si da sam, šta si rekla, da sam pijavica. Hobotnica, brate, čoveka te uvati, ja kao na terapiji. A šta misliš o ovome? A kako ti osjećaš to što ti je taj rekao? A šta si ti njemu rekla? A sad jesi popravila? Rekao, šta je ovo, ljudi, je li ovo emisija ili ja čovjeku moram 100 eura da dam za seansu? Ne, moraš. Ova terapija će biti besplatna. Baš ti hvala. Nekako sam uradila introspekciju sebe zahvaljujući tebi. Pa hvala i tebi. Majke mi. Hvala ti što si se otvorila. Baš nekako, na svako pitanje sam morala da razmislim. Hvala ti. Da li si zaljubljena? To sigurno sve zanima. Često kačiš, opet taj TikTok, nekako sve se vratimo, a pokušavam, znaš, da izbegnem, znaš, nije tvoj život TikTok. Ali dosta si saznao o meni. Da,
dosta sam saznao. Noćima sam gledao te vide, upijao. Šta si pomislio kad si izrolao jedno 15 videa? Šta si ti rekao sam sebi? 15 videa? Pa 15 mojih ova videa. Ova žena je blago, zato što deluješ mi kao dobar drug, lavčina, inteligentna si, pametna. Jo, znaš što u frižideru imam sve za tebe? Jel da je sve? Znači, zašto ćeš doći? Da, pa Olja nam je ispremila nešto. Da donesem? Ajde, nego ajde, šta? Čekajte. Čekaj, ajde. Ajde, donesi nam da vidim šta si ti to nama spremila. Lepo. Olja je domaćica, Olja inače voli jako puno da kuva. Jel treba pomoć? Ne treba. Ne treba? Kakva žena? Ne treba. Skoro trebalo je pomoć kad se kuvalo, a šta sada mi pomažeš, kuj đavo? Svi vi pomažete kad je sve već gotovo. Znam ja takve tipove. Jel da? Da. Morat ću da degustiram, da vidim kakva si kuvarica. Izvolite. Hvala ti, lepo. Izvolite, dobrodošli. Hvala, bolje te našli. Čapni nešto, slobodno. Hoću, hoću obavezno. Ovo sve lepo deluje. Da, samo pazi da on ne čapi, pošto on voli. Mičko, odi ovde kod mene da se družimo. No, kakvi odi sada meso tu. Meso tu. Evo ti jedno, ajde, i pali, drži. Ajde. Super je. Pričaš o svom partneru, isto na duhovit način. Da. Kakva ste kombinacija? Luda. Luda, jel da? Luda. On je još luđi od mene u tim zezanjima i forama. Tako da mogu da kažem slobodno da terapije su nam gotovo iste. Poklopili smo se i mislim da ne bi našla duhovitijeg čoveka od njega. Je li to onaj o kome si razmišljala ceo svoj život? Pa kad se posvađamo, naravno nije, onda bi svašta uradila, zgazila, ubi kolji seci, a onda kad se pomislimo, kažem, kad se pomirimo, kažem, pa ipak nije to baš tako. Jel voli suši i dalje? Bio je jedan simpatičan video gde si rekla da je na stolu bila uvek prasetina, suši nije smeo da se pominje, jel sad uživa u tom sušiju? Pa uživa, ali ne baš sad, ono, pada ne u nesvest. Ipak on voli da čapne ono svoje svinjeće, praseće i to, ali nekad suši pojede čisto zbog mene, ono. Da ti ispuni i tu želju? Pa dobro, mislim, ispunjava mi mnoge želje, a to je jedno od... To je jako lepo čuti. Da, da, da. Neobičan tip. Neobičan tip. Pa neobična si ti, buntovnica, kako si i sama rekla. Jeste. Da li si se nekad zapitala da nisi previše dala iz privatnog života za te društvene mreže? Pa nisam se ja zapitala, zapitali su se uglavnom drugi. Kako mama reaguje? Mama mi deluje. Jel mama stroga? Ona deluje na TikToku, odmerena, svoja. Da, sad sam rekla, na primjer, doću da napravim serijal Najgora večera od nas troje. Ko napravi najgoru večeru, budžet je 5000 dinara i sad idemo jedan dan kod mene, kod nje i sad izlačimo, imamo srpska, italijanska i grčka kuhinja. I sad ko šta napravi? Neće ona da se snima, njoj je to bez veze. Svaki treći video ona. Pa reko, ljudi te već znaju, ljudi su te... Ne, nego mora nešto, znaš, ono, kad ja nešto direktno kažem, onda to ne može. A kad ja krenem izokola, naokola, kad ja tu crtam gliste ovako, pa pitam odavde, pa pitam odavde, onda može. Onda može. Kod mene u porodici ništa direktno ne može, ali izokola može. Porodicu često prikazuješ. S kim su najbolji provodi? S tatom, babom ili mamom? Ili sa bratom? S babom je jako naporno. Ali baba ima skoro 90 godina i onda šta ću, moram da je slušam. Sa Ćaletom nema stajanja. Znači, bili smo sada u Italiji, 6 dana stali nismo. Ja kažem, pa pobogu, kakav je ovo odmor. Mi smo išli, zujali od jednog mesta do drugog, do trećeg. Ajde vidimo ovo, ajde vidimo ono. Pa reko, nećemo umreti sutra. Ajde ostavimo nešto i za sutra. Ne, jedi to. Nemoj to da jedeš. Sa mamom je onako, kako da ti kažem, postoje neka pravila i neka disciplina. Sunča se od 9 do 11, pa od 12 do 3 se odmara. Znaš, ono, staro komunistički, ne može kao, kako da nas udari sunce, idemo da odmaramo. A sa bratom je isto dobro, bili smo na Zanzibaru, on i ja, ali on... Ima i neku jahtu koju rentira i bavi se tim isto našim rentakarom, tako da on je zaluđenik za posao. On neće da napusti zemlju, da ide na letovanje. Kaže, to je gubljenje vremena. Jel da? Da. Uživaš u putovanjima? Uživam, uživam. Uživaš. Sad kad razmisliš, za šta pre pare sad daješ, trošiš?
za dobru tašnu, cipele, putovanje ili dobar komad pršuta i kvalitetno vino? Za klopu. Za klopu, jel da? Da. Samo da je dobra klopa i da je sveže i da nema tih emulgatora kao da je organsko, mada to više nikakve veze nema i organsko je katastrofa. Otprilike za hranu. Ranije bi možda dala za putovanje, ali sad ipak hrana. Sad garderobu poklanjaš, uživaš u svojoj kuhinji, spremaš. Da, nisam više zavisna od garderobe, nema više ono, moram ovo markirano, moram ono. Mene tokom dana da vidite, vi me ne biste prepoznali, ja izgledam kao da se mi izbacio iz kontejnera. Ma da li moguće? Ma da, uopšte nemam ono, znaš, ceo život sam se nešto lickala i razmišljala je kao, šta će drugi da kažu ako te vide nesređenu, bez špinke, bez ovo? Šta će drugi da kažu, boli me uloviš? To sam ja. Kako reaguj na pijaci kad dođeš? Odlično, prepoznaj me, ja stavim olike naočare i ispričamo se sve živo. Malo su cene za mene do duše veće, ali slažem se. Pa nekad je to bilo džaba daju, a sad ne, sad podignu cene. Ne, ne, sad malo kad te prepoznaju, sad malo tu ide priča, ja videla sam to ono i malo, znaš. Ali dobro, mora malo da se zasoli. Ali tebi je to sve simpatično. Pa meni je to simpatično, ja i oću to, mislim, ljudi su jadni koji, ako je to njihovo voće i povrće, ceo dan zaliva i ovo i ono, ali i treba, mislim, i stajati na toj pijaci. Tačno. Reci mi, šta bi sad ova Olja poručila onoj Olji od pre 10 godina? Budalo, ne zanosi se, niko ti nije prijatelj, jedini prijatelji su ti tvoji roditelji, ne veruj ljudima i nemoj juriti za lažnim idealima. Toliko su te, znači, ti prijatelji povređivali, ljudi zapravo, ljudi povređivali. Jesu, baš neki bliski ljudi i to je bilo skoro. Tako da to mi još ono leži kao rak rana. Razumem te. Da, da. Šta su naredni planovi? Naredni planovi su... Sem onaj da ćeš da ugasiš telefon i da uživaš, to u redu. Da zasadim paradajz iza kuće. To sam već videla seme, ali to tek mogu na proleće. I hoću jedan lukac. To mi je, jer moja baba ima, znaš one paradajz volovsko srce, neprskan. Znači, to ne može da se poredi sa ovim paradajzom iz supermarketa. Znači, iz supermarketa njemu je kora guma. Ti ne može da sa ovo se topi. To je uliki paradajz. I najslađi je. Da. To su mi planovi. Planovi su mi da dovedem svoje zdravlje u red, jer nešto nije tu kako treba. Onda plan mi je da... Možda malo još vidim sveta, ima tamo onaj deo Azije, nisam videla. I plan mi je da pokušam da bude malo staloženija i mirnija i da ne reagujem na prvu. Mnogo reagujem na prvu, da. Jel da? Da, kao fitilj sam. Da, i onda pokušam to da koordiniram nekako. A ovako promjena sredine kada otputuješ, jel te to u mnogome znači? Ja sam druga žena, pa ja sam takva cica maca, ti ne bi prepoznao. Ni gužve na aerodromu, ništa ti ne smeta. Ništa bre, ja prelazim možda na aerodrom u 9 sati. Može da se cedim, da se pretvorim u fleku. Pa to je onaj put u Monako 13 sati automobilom, ni to ti nije smetalo. Dobro, to mi je malo smetalo. Malo je smetalo, ali hajde. Malo, nije mi bilo ništa, samo sam spavala 2 dana. Nema veze, ali se zato uživalo. Da, samo bi voljela da sebe malo promenim, da ne vidim to što vidim, malo da... da prekinem, da, kako ti kažem, sve što vidim ja sama sa sobom komentarišem u glavi. Nađem 6 razloga zašto to nije tako i 6 razloga zašto me taj neko vara da bi ja verovala da je to tako. I onda konstantno u mojoj glavi ljudi me pitaju kako sam ja mršava toliko jedem. Znači, moj mozak toliko radi tokom dana da ja ponekad pomislim da nas je 2. Jel da? Da. I to je konstantna borba. Konstantno razmišljam, konstantno... Znači, čak ono i sada kada ja i ti razgovaramo, ja razmišljam šta imam dalje sve i koje vreme mi je. Kao ono prolazno vreme, Formula 1, znaš. Nadam se da si uživala u emisiji. Jesam i bilo mi je jako lepo i dobit ćeš 100 eura sad na kraju. Slavica Đukić-Dejanović je za tebe ništa. Ovo je bilo na terapiji sa Nemanjom bez suza. Hvala ti mnogo. Hvala tebi, hvala tvojoj ekipi, divnoj kamermanu. Malo se preznoju, ali nema veze. Koji stvarno ima strpljenje lava, svaka čast. Da mi je to što ti imaš.
Želim ti puno divnih putovanja. Hvala i ja tebi puno divnih emisija, puno interesantnih gostiju. Znaš da sam mi prvi gost treće sezone? Stvarno. Verujem da ćeš mi doneti sreću. Nadam se da hoću. Puno pričljivih gostiju, interesantnih gostiju. Divna si, hvala ti puno. Nisam rekao puno putovanja da proradiš na sebi to što si želela da kod sebe stabilizuješ, da uživaš u životu, a nadam se da ćeš me zvati na otvaranje te degustacije, to kad bude bilo. To planiraj, nemoj jesti 3 dana. Neću ti uzeti 100 eura, eto, Častiš me. Častim te. Hvala ti mnogo. Kad je bek bio, Cicija? Doviđenja. Hvala ti.